kao što znate, ja sam bio radio da sam igrao Zero Build i toliko sam se naljutio da sam morao dođu u neku practice mapu i da odigram malo buildanja. Ali, znači, naljutio sam se, možete i vidjeti čak na mom kanalu Traversen. Toliko sam se, znači, naljutio. Morao sam, brate, da uđem malo build. Jako sam se naljutio i čutao sam ko, brate. Znači, morao sam da uđem i razbio sam tastaturu. Pokazat ću vam. Znači, skroz sam bio razbio tastaturu. Toliko sam znači, i sada ispali su mi keys batoni, eto tako da kažem, brate. I možda ću biti u kazni, ne znam, ako neko od mojih roditelja sazna. Jer ako saznaju ja sam kukan i onda neću smjeti da igram. Pa, ono. Tako da, dajte mi sreće, molim vas. Molim vas, dajte mi sreće, kad vas molim. Please, please, kad vas molim.